Dobri ljudi, kako ste? Veliko poštovanje, ja sam Kafana 1 i danas idemo u novi aqua park koji se nalazi nadomak Pančeva, tačnije prođe se selo koje se zove Novo selo, zatim Vladimirovac, iz Vladimirovca se isključujemo i idemo ka Devojačkom bunaru gde se nalazi taj čuveni aqua park. Dakle, danas idemo na kupanje, da se osvežimo, jer su opet krenuli topli dani i jednostavno organizmu će prijati da se malo rastereti od ove vrućine. Vidimo se posle! Ljudi, konačno smo stigli ispred aqua parka, a samo jedna stvar koju želim da kažem svima da znate, da obratite pažnju, a kada budete ušli u sam Devojački bunar, imat ćete putokaz koji će usmeravati ka samom akvaparku. Zatim, posle toga, postoji jedna blaga začkuljica gde neće imati putokaz, nećete videti putokaze. Imaćete još dva račvanja na koje ćete morati da obratite pažnju. U suštini, ne idete konkretno pravo, skroz pravo, nego idete malo više u desno na jednom račvanju, na drugom isto tako. Ali, u slučaju da se zbunite, da ne možete da se snađete, slobodno nekog meštana zaustavite putokaz. To vam je najbolje rešenje da se snađete, ako mene pitate. To vam je moj dobronameran savjet. E sada polako ulazimo unutra i snimamo detalje. Vidimo se. Evo ga, to je parking. U suštini nije nešto preterano veliki s obzirom na broj ljudi koji dolazi, na broj vozila i na interesovanje, tako da trebalo bi da se parking poveća. Jedan deo je još uvijek u izgradnji. Tako da, za sad deluje veoma lepo i simpatično. Vidimo se unutra. Evo ga ljudi, ušli smo unutra. Muzika se glasno čuje, prelepo je, prelepo, prelepo. Nalaze se ovde dva bazena i verovatno i za neki tobogani, a vidim i odavde neki restoran ili kafić, saznat ćemo uskoro. Ovde se nalazi jedan mali tobogan za decu, sad idemo dalje. Ovamo je restoran, kafić, a ovde se nalaze stepenice s koje se penjemo do tobogana. Evo ga. Fantastično, fantastično. Ovo je bazen u koji se upada. Naravno, slobodno. Jako interesantno. Srećan sam i drago mi je što se konačno ovako nešto i kod nas napravilo, izgradilo. Jer iskreno, uvek smo bili daleko od toga. Uvijek su morali da idemo ili u Jagodinu, ili ne znam gde, ili Petrolen, Bački Petrovac, ili ne znam, neki jako park ili bazene u Beogradu. A sada konačno možemo na pola sata od naše kuće da nađemo tako nešto. Srce nam je puno. Kako se osjećaš, Anđele? Srećno? Da. Iskreno? Hoću da se spušta, hoću da se spušta. E, to. Idem da se spušta. Idemo. Ajde! Bravo! Bravo!
ovako nešto je baš trebalo Pančevo i okolini. Sa strane sve šuma, odnosno ovako parka sve šuma, razne domaćinstva koja su nažalost retka, mnogo vikendica. Prelepo je ovo, prelepo. Prelepo. Idemo, ali nešto jako sporo idemo. Sporo, sporo. Bukvalno odmaramo, spavamo i spuštamo se. Znači, bukvalno, laganica. Laganica. Totalna laganica. I idemo. Ajde bre, kad će ta voda više? Plitak je bazen, baš je plitak. Anđela upravo pobeđuje svoj strah. Pošto kaže da se plaši zatvorenog prostora, i upravo ga pobeđuje. Ajmo Anđela, pobedi svoj strah. Bravo! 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 I je strašno? Znači, strah ne postoji. Strah ne postoji. Znači, ne plašiš se više. A? Bravo. Moram još jednu. Eto ljudi, kako se pobeđuje strah. Suočite se sa njim i to je to. I evo stigao je Giros. Da vidimo kakav je Anđelin. Anđelin je samo sa palokom i kečapom, a ja sam uzeo i paciki i sve ostalo što ide prije. Ima tu malo paradajza, malo krastavaca i pileće belo meso. Belo je ukusno. Sad ćemo da probamo malo mesa. Mmm. Meso je fantastično. Da. Preukusno. A caciki... brutalno. Cik je brutalan. Uzeli smo limonadicu. Tri limonadice smo uzeli. Uzeli smo i dva girosa, dva banatska girosa, s tim što je Anđela izbacila krastavac i paradajz. Evo ovako, cene. Banatski giros puta 2, 500 puta 2 je 1000. Limonada 120, jedna znači 360 i sve zajedno 1360, sasvim korektne cene, s obzirom da je jako park u pitanju, tako da zadovoljni smo sa cenama i sa kvalitetom hrane i sa naravno samim akvaparkom. Ležaljke su naravno, čini mi se besplatne, su besplatne ležaljke ili se plaćaju? Besplatne su ležaljke, da, samo se plaća ulaz i to je to. Ali posle ćemo detaljno sve da iznesemo
koje su cene i kakve su i tako dalje. I što se ulaznica tiče, to smo zaboravili, znači cene. Cena za odrasle posle 3 sata, odnosno 15 časova, iznosi 800 dinara radnim danom, a za decu 500 dinara. S tim što, ako dođete pre 3 sata, verovatno je po osobi skuplje za, ne znam, nekih 200-300 dinara, otprilike, a vikendom još skuplje. Sad ne znam tačno koliko, nisam se raspitao detaljno, ali možete pogledati sve na njihovom sajtu. Tako da, to vam je to u suštini. U prevodu, sve ovo do sada što sam iskusio tamo, mogu vam reći da sam jako zadovoljan i što se same hrane tiče, što se pre svega samog ambijenta tiče, bazena, kompletnog eksterijera, znači sve je stvarno po nekim evropskim, svetskim standardima odrađeno, po mojoj proceni. E sad vi zaključite sami na osnovu video snimka, tako da pozitivna, veoma pozitivna ocena i utisci, tako da mi smo jako zadovoljni izašli odande i evo idemo kući srećni i verujemo da ćemo u skorije vreme ponovo doći. Veliki pozdrav za sve vas, ako vam nije teško, ko se nije subscribe-o, nek se subscribe-uje. Ako vam nije teško, naravno, nije obavezno, ali opet vaša dobra volja u pitanju, a to malo vaše nama znači mnogo. I ako možete da podelite, šerujete naše videe, shortove i tako dalje, i da bacite koji like, značilo bi nam. Svakako vam hvala što gledate, sve najbolje vam želim, pa se vidimo uskoro opet. Pozdrav!